Fudbalski savez i grada Pirota i Pirotskog okruga uz pomoć Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, a pod pokroviteljstvom gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, bili su domaćini skupa kojim je obeležen jubilej 20 godina postojanja mini-maxi lige. UEFA je ovaj projekat ocenila kao jedan od najboljih kada je u pitanju bazični fudbal. Pored čelnih ljudi i najvažnijih operativaca mini-maxi lige, skupu su prisustvovali i Hadži Ivan Đorđević, generalni sekretar Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, Igor Uljarević, predsednik Fudbalskog saveza Kosova i Metohije, kao i predstavnici Fudbalskih saveza Beograda, Vojvodine i Zapadne Srbije. Pirot je od samog početka uključen u projekat mini-maxi lige. Lepo je kad ljudi sa strane prepoznaju vaš rad i kad kažem vaš rad, mislim na rad celokupne lokalne samouprave Pirot i ljudi koji se bave fudbalom u Pirotu i što se tiče samog fudbala, dakle od najmanje dece do amatera i poluprofesionalaca i do onih koji su u organizaciji. To je zaista projekat koji je pre svega imao za cilj da uključi najmanje decu, onu decu koju nisu aktivirana nekim sportom, koje možda ne treniraju neki sport aktivno, i mislim da je taj cilj i postignut, da se kroz druženje, kroz školska takmičenja, kroz neka mala putovanja dođe do toga da deca zavole sport i da mnogi od njih naravno posle toga se presele u ozbiljni tretman u fudbal pre svega, ali u bilo koji sport. Čelnici mini-maxi ligi i dečije fudbalske asocijacije ističu da Pirot nije slučajno izabran da se baš ovde obeleži jubilej 20 godina mini-maxi lige. Uvek je lepo doći u Pirot. Pirot je grad koji ima veliku tradiciju, veliku istoriju u svakom pogledu i u pogledu sporta, tako da nam je zadovoljstvo i evo što smo u Pirotu danas i što se sticajem okolnosti desilo da poruka od 20 godina postojanja mini-maxi ligi upravo ide iz Pirota i sigurno nije slučajno, ništa nije slučajno, tako da zaista smo zahvalni na lepom prijemu ovde kod gradonačelnika i zaista verujemo da će projekat nastaviti da živi. Samo ću da ponovim da je danas Pirot centar fudbalske Srbije, pre svega kada je u pitanju dečiji fudbal, ali obzirom na aktuelnu situaciju u srpskom fudbalu nije pretenciozno reći da smo mi sigurno najsvetlija tačka u ovom trenutku srpskog fudbala. Potvrda toga i ovih 20 godina iza nas, skoro 100.000 učesnika koji su prošli kroz ova takmičenja, pre svega od igrača, trenera, sportskih radnika koji su odnegovani i koji su i sad s nama. Ono što krasi našu ligu, što kompletna ekipa, rukovodstvo, su od prvog trenutka zajedno s nama. Ne treba da vam kažem šta to znači, mi smo, slobodno se može reći, jedna velika porodica. Pirot je bio i bit će fudbalski grad. Kada dođem u Pirot, ja kažem da je Pirot jedan od naših najznačajnijih partnera. Ne samo u pogledu rada Vladice Tošića i Vidojke Panajotovića, nego i celog te sportske, fudbalske javnosti. Mi imamo izuzetno dobru saradnju, imamo klubove koji se takmiču u našim rangovima, tako da je Pirot zaista fudbalski grad i grad koji će se tek razvijati u tom smeru. Od osnivanja mini-maxi lige, Vladica Tošić je aktivno uključen u ovaj projekat i on je jedan od najzaslužnijih što je mini-maxi liga zaživela u Pirotu. Obeležili smo jedan divan jubilej 20 godina mini-maxi lige Srbije. Pirot je prepoznat kao fudbalski centar danas na fudbalskoj mapi Srbije i regiona, a mini-maxi liga je projekat koji zaista je Pirotu doneo puno dobrih korisnih stvari, pre svega za razvoj dečijeg fudbala s jedne strane, s druge strane i jačanje samih fudbalskih klubova. Mini-maxi liga u Pirotu će nastaviti da živi uz podršku lokalne samouprave i oba fudbalska saveza. Gosti domaćini razmenili su prigodne poklone. Zahvalnice mini-maxi lige dobili su svi oni koji su zaslužni za razvoj ovog projekta. Nagrađeni su i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, Vidojko Panajotović, Vladica Tošić i sekretar Fudbalskog saveza grada Pirota Sveta Đorđević. Posle zajedničkog fotografisanja, za goste je organizovana i poseta Muzeju Ponišavlja.